Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement oublier, je fume. Poštovani gledalci Kanala 9, dobroveče. Prvo, ono što je red. Hvala vam za sve pohvale koje ste uputili posle prošlonedeljne emisije. Meni znače to da ono što radimo ima smisla i ima cilj koji smo zadali i onda ga ispunimo. U stvari sam ja sve te reči pohvale prenela onima kojima su bile upućene. To su radnici Zavoda za hitnu medicinsku pomoć. Hvala vam još jednom. Sada krećemo sa večerašnjom pričom. U prethodnih par dana svi smo bili ponosni što se zastava Srbije vijori na jarbolima kako u Rimu, tako u nekim drugim gradovima širom sveta. Pa smo sa ponosom gledali kako dočekujemo naše vaterpoliste plivači, zaista sve čestitke su im upućene, ali to sve nekako kod nas traje kratko pa se zaboravi. Pripadnost jednom narodu možda tada dolazi na ispit kada prođu oni događaji koji identifikaciju naroda sa onim simbolima nemaju svakog dana. Šta se onda dešava sa nama? Koliko znamo sami o sebi? Koliko se kunemo da nam neko drugi uništava tradiciju i kulturu? Šta radimo sami na tome? I kako dočekamo svetle trenutke nekih ljudi koji su svoj dugogodišnji rad ovaplotili nekim međunarodnim priznanjima da ih tek tada dovedemo pred lice javnosti? O tome pričamo večeras. Moj gost je na međunarodnom takmičenju tradicionalne pesme u Rumuniji u gradu Braila osvojio 3. mesto i bio je jedini stranac koji je osvojio nagradu. Mimo zvaničnog programa učestvovao je u svečanom programu koji je prenosila rumunska televizija nacionalna, prvi program. I kada smo se dogovarali da on dođe u ovu emisiju, a on je jedan od boraca za tradiciju, pitao me da li mogu da dođemo obučen ovako, a vidjet ćete kako. Ja sam rekla naravno. Sa velikim zadovoljstvom moj gost Srđan Asanović. Srđane, dobroveče. Dobroveče. Hvala vam zaista ovom divnom uvodu i divnim rečima. Osobito mi je zadovoljstvo i velika čast biti vaš gost večeras. Hvala. Ja ću predstaviti Srđana. Srđan je završio etnomuzikologiju na Muzičkoj akademiji u Novom Sadu. Završili ste i sada ste na masteru, je li tako? Jeste. Na 5. godini. I ta priča o vama je klasična priča neke nepravde koja prati ljude koji imaju svoj cilj, ne odustaju, ulažu silan trud, sklonjeni od lica javnosti, jer mi se setimo, pa možda bolje ikad nego nikad. I ja se izvinjam što sam tek sad čula za vas. A vas molim da nam kažete prvo kako je bilo u Rumuniji, koje je to takmičenje bilo i onda ćemo ići u priču šta znači tradicija, srpska stara muzika i sve oko toga. Taj festival u Rumuniji, koji je zapravo bio takmičarskog karaktera, za mene je bio zaista uzvišeno nešto. Za mene je to bila velika čast da predstavim svoju zemlju, svoju divnu i voljenu Srbiju, svoju velelepnu srpsku tradiciju. Da prosto ljudi u svetu čuju kako mi imamo jedno uzvišeno srpsko nasleđe. Jer nama su preci ostavili zaista toliko toga izuzetnog u nasleđe. Mi treba da smo ponosni, istinski da smo ponosni svojim postojanjem kao Srbi i svojom uzvišenom tradicijom. To je festival koji je bio takmičarskog karaktera. Učestvovalo je dosta zemalja. Poljupci uz Dunav, mislim da se tako zvao. Tačno, da, ljubavna pesma kraj Dunava. Scena je bila ogromna. Vi to ne možete da zamislite, to je kao Beovizija naša. Oni toliko ulažu recimo u svoje predanje i za njih je to jedan veliki spektakl. Tamo je bilo preko 2500 ljudi u publici koji su bili prosto fascinirani. Rumuni izuzetno drže do svog predanja i ovi festivali su za njih svakodnevica. Oni to svaki mesec otprilike organizuju. I na tom festivalu smo imali priliku da pokažemo lepotu sopstvene tradicije. Dakle, svaki predstavnik iz svoje zemlje imao priliku da pokaže šta to njegova zemlja, što se tiče predanja, ima da pokaže.
Tako sam ja imao tu čast, zahvaljujući svom dragom profesoru, doktoru Nicu Fracileu, inače redovnom profesoru na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, koji je mene predložio da budem učesnik na festivalu. Ja sam naravno pre toga morao da apliciram, morao sam da pošaljem svoje snimke da bi oni odlučili da li ja mogu da dođem ili ne, da li im to odgovara ili ne odgovara. I meni su se javili iz Rumunije i rekli su mi da su srećni da mogu da me ugoste u njihovoj zemlji i da mogu da pokažem predanje svoje zemlje. I sećam se, bilo je to drugo veče, pošto bile su dve večeri takmičarske i treća je bila gala veče. Druge večeri sam ja nastupio. Verujte mi, u publici je bilo zaista preko 2.500. Vi to niste mogli da vidite, to je bilo do u nedogled. Prosto niste mogli ni da ih sve vidite koliko ih je bilo. I kada sam izašao na scenu, ja sam osetio jednu veliku energiju. Osetio sam da moji preci me gledaju sa neba, da ulaze u mene i da sam Gospod meni dozvoljava da budem njegov instrument. Jer mi smo instrumenti. To je jako važno. Ja sam osetio tu vertikalu u tom trenutku i ja sam osetio jednu ogromnu energiju. Osetio sam da glasom mogu da popunim čitav taj prostor koji je bezgraničan bio ispred mene. I tako se i dogodilo. 2.500 ljudi je zanemelo kada je srpska tradicionalna pesma počela. Šta ste pevali, Srđane? Pevao sam najpre jednu veoma starinsku pesmu, Zemi me zemi. To je bila prva pesma, jer se tražilo da jedna pesma bude otpevana lagano, da se vide prosto glasovne mogućnosti izvođača. A druga pesma je bila isto starinska pesma sa Kosova i Metohije, Ustaj Kato, ustaj zlato. To je jedna izuzetno stara pesma sa Kosova i Metohije, izuzetno uzvišena. I kada sam ja počeo da pevam te pesme, verujte mi, ljudi su potpuno zanemeli. Zato što ih je dotakao taj iskon srpskog predanja, zato što ih je dotakla ta naša uzvišena duhovnost koju mi imamo kao narod. A koje možda nismo svesni. A koje mi možda nismo svesni. Znate, možda smo malo zaboravili naše svetitelje, možda smo malo zaboravili našu duhovnost, naše pravoslavlje. Ali to ne smemo nikada dozvolimo. Da su oni zanemeli, verujem, jer ja sam vas čula u pripremi za razgovor na jednom mestu koje je bilo najmanje očekivano mesto da ćete vi meni pojati, kako ste vi rekli. A ono što je meni onako došlo kao neobična, kada sam vas upoznala, skroz obično i očekivano, to je da vi koristite isključivo ćirilicu u komunikaciji na svim ovim modernim sredstvima komunikacije, Facebook, e-mail. I kada sam vam ja napisala da retko vidim ćirilicu na Facebooku, vi ste rekli retko je vidimo bilo gde. Ja ću da vas pitam, a gledalci će vas čuti kako pevate, kako je krenulo sve to? Vi ste rođeni u Vrbasu. U sredini koja nije morala negde, nije bilo očekivano da pruži vam upliv u taj tok kojim ste vi krenuli posle. Počeli ste da pevate sa 3 godine, voleli ste da pevate, je li tako? Tačno, da. I krenuli ste u osnovnu školu u Vrbas. Možemo da čujemo tu priču. Tačno, ali pre nego što vam odgovorim na to pitanje, samo ću se na ćirilicu nadovezati kratko. Svaki kompjuter posjeduje fond ćirilični i ja sa zaista velikim zadovoljstvom koristim to jer smatram da je to moje pismo i veoma sam ponosan da imam priliku i da na kompjuteru i u bilo kakvoj pisanoj elektronskoj konverzaciji koristim ćirilicu, koja je, znate, po novom istraživanju naučnika, ćirilica je mnogo pogodnija za kompjuterske sisteme nego latinica. To je, recimo, to su nova istraživanja. Mnogo lakše kompjuter reaguje na ćirilicu. Tako da, eto, hoću to da vam kažem, jako je važno da koristimo ćirilicu jer je to naše pismo. Svaki narod ima svoje pismo, pa tako i srpski narod. Tu prelepu ćirilicu koja je toliko veličanstvena. Nju kad pišem se tako osjećam uzvišenim. Tako sam srećan što je tako to divno pismo, zaista. A evo da se takođe vratim na vaše pitanje, koje je zaista divno pitanje. Ja sam oduvek pevao. Ja sam oduvek bio vezan za pesmu. Nekako nisam mogao da živim bez pesme. Stalno me to nekako... Osjećao sam potrebu da iz svog grla proizvodim zvuk.
Valjda sam tako sazdan po Božje volji da proizvodim taj zvuk. Neko je sazdan, znate, da lepo piše, neko je sazdan da lepo igra. I to se obično, to deca u detinjstvu prosto shvate, pa onda počinju da se razvijaju u tom pravcu. Tako sam i ja. Međutim, ne može čovek baš sve sam. Mora neko ipak i da nam otvori vidike. Mora neko da nas nekako probudi iz tog našeg sna, iz tog našeg maštanja o sebi, o tome šta smo i ko smo. Nekad ne možemo to mi baš sve sami. Tako u 7. razredu osnovne škole, sećam se, došla je nova nastavnica muzičke kulture i ušla je u učionicu. Mi smo naravno svi bili oduševljeni, došla je nova nastavnica i sad mi svi želimo da čujemo ko je ona, da vidimo prosto šta možemo mi da saznamo novo o muzici. Mnogo smo se radovali tome. A ona je, pošto je inače jedna duhovna osoba, ona je ušla u učionicu i rekla je: dobar dan, deco. Ja smatram da postoji nešto što je izvan reči, što je izvan govora, pa bih ja želela da vam se na taj način predstavim, da vam se predstavim na jedan duhovan način. Ja bih zapevala jednu pesmu, srpsku tradicionalnu pesmu. Inače, njeno ime je Ester Vujčin, ona je Mađarica, ali ona izuzetno neguje srpsku muziku, pored mađarske muzike. Jer njen suprug je Ljubomir Vujčin, koreograf, i oni neguju srpsko predanje. Ona je zapevala tu pesmu. To je bio čudesan poj. Cijela ta učionica ispunila se jednom velelepnom energijom, jednom takvom svetlošću, da vam ja to ne mogu rečima opisati. A to je taj trenutak kada zapravo glas prelazi u svetlost. To su te duhovne sfere, kada postoji nešto izvan govora, izvan priče, a to je glas. To je, dakle, omuzikaljeni govor. Ona je počela da peva i ta svetlost koja je prosto bljesnula u toj učionici, ona je počela da ulazi u mene. I ja sam osjetio da se ja ispunjavam tom svetlošću. I toliko sam osjetio neku toplinu u svom telu, neku prisnost sa tom pesmom, da sam to zapravo ja. I ta pesma je otkrila mene. Ja sam shvatio da sam to ja. Dakle, srpska pesma je dovela mene do samospoznaje. Kako drugačije da spoznam sebe? Ne mogu da spoznam sebe kroz tradiciju drugog naroda, kroz tuđu tradiciju, samo kroz svoju. Da ste imali 13 godina. Tačno. I jednostavno, ja sam posle toga izašao iz te učionice i non-stop sam pevao. Pevao sam te pesme non-stop. Usledio je posle njen koncert, te moje nastavnice. Ona imala svoj koncert na televiziji Vojvodina. I posle tog koncerta, verujte mi, ja sam išao ulicom i danju i noću pevao. Prolaze ljudi, mene to nije interesovalo. Oni prolazi, ja pevam. Vozim bicikli, ja pevam. A oni vas čudno gledaju, sigurno. A oni me sigurno. gledaju, nije baš jasno šta se to sa mnom dešava, ali ja sam doživio jedan preporod. Meni je Gospod dozvolio da jednostavno krenem u svoju samospoznaju. I to je tako počelo. Zahvaljujući toj pesmi, ja sam počeo. Ali kasnije se dogodilo jedno isto čudesno prosvetljenje. U toku razmenjivanja materijala sa mojim dragim prijateljima Ester Vujčin i Ljubomirom Vujčin, dakle mojim prvim učiteljima, oni su meni posle davali stalno materijal, pošto oni imaju jako bogatu kolekciju materijala srpske tradicionalne muzike, posle oni meni to davali i ja sam naišla na jednu videokasetu. I na toj videokaseti je bio snimak, čudesan jedan snimak, a kasnije sam saznao kako se zove ta osoba, a njeno ime je Svetlana Stević Vukosavljević. Danas nema ko ne zna ko je Svetlana Stević Vukosavljević. Ona je jedna od naših najvećih istraživača i jedna od naših najvećih interpretatora srpske tradicionalne muzike. To vam sa sigurnošću govorim i sa velikim prosto poštovanjem i sa velikim ushićenjem govorim tako o Svetlani, jer ja imam duboko poštovanje prema toj ženi. O tome kako ste upoznali Svetlanu Stević i kako je vaša saradnja tekla, koja je prerasla u prijateljstvo, jedno pravo, iskreno, pričat ćete posle. Ja ću vas zamoliti da vi nama otpevate jednu pesmu, na kraju emisije ćete još jednu, pre nego što gledalcima dam telefon. Evo, izvolite, Agić, jel može
Srđan da ustane i da nam To će biti pesma Preleteše ptice lastavice, koja potiče sa Kosova i Metohije i kao i sve naše srpske tradicionalne pesme, ona ima svoje poreklo u prehrišćanstvu. Pa da čujemo tu našu izuzetnu starinu. Da, Kako onda to ćete nam zvuči? objasniti zašto se pevaju pesme tako, zašto nema instrumenta i sve ono što ne Tačno. znam. Hvala Izvolite, vam. Srđane. Preleteše ptice lastavice, preleteše žalosti moj dilber. Aj, nigde ne padoše. Al padoše devojci na Đerđev, al padoše žalosti moj dilber. Aj, devojci na Đerđev. Ljuto kune, sirota devojka, iš odatle žalosti moj dilber. Aj, ptice lastavice, ne cepajte izvezeno platno, ne cepajte žalosti moj dilber. A izvezeno platno. Vezla sam ga 3 godine dana, vezla sam ga žalosti moj dilber. Aj, za moga Dragana. Srđane, hvala ti. Hvala vam. Bilo šta drugo da kažem. Nemam reči. Hvala ti. Hvala vam zaista. Tvoja osnovna škola, završavaš osnovnu školu i upisuješ srednju muzičku školu. Tačno. Zaboravila sam, evo, pod utiskom pesme. 522-733, izvolite. Upisujete srednju muzičku školu i tu upisujete harmoniku, ili tako? Jeste. Svirate harmoniku i... Tačno. Sviram harmoniku, klasičnu muziku na harmonici u klasi uglednog muzičkog pedagoga svetske reputacije Nade Vještice. I to je za mene bilo jedno zaista izuzetno iskustvo. Ja sam jako puno naučio o muzici. Najviše sam volila da sviram dela Johana Sebastina Baha, koji je inače omiljeni kompozitor. I tu sam imao velikog uspeha što se tiče barokne muzike. To mi je zaista bila specijalnost.
I na kraju školovanja također završavam i odsek za teoriju muzike, jer mi je tako bilo mnogo lakše da posle toga upišem etnomuzikologiju. Dakle, imao sam velikog iskustva i sa harmonikom, a kasnije sa teorijom muzike. I dolazim na Akademiju umetnosti i tamo polažem prijemni ispit iz etnomuzikologije. To hoću da objasnim. Samo zvoni telefon. Kad ste polagali prijemni ispit, kako je to izgledalo? Imamo nekog na vezi. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite, probam. Jako mi je, evo, baš sad sedim kod kuće i gledam, prebacio sam na vaš program. Očaravao me vaš gost sa njegovom pesmom. Dirnut sam, ne znam šta da vam kažem, sasvim se naježio. Drago mi je da imamo takvog predstavnika koji će nas predstavljati u svetu. Kad ga pogleda tako u toj nošnji, ja nemam reči, stvarno. Divno je pevao. Jel ide negde u inostranstvo da peva? Čućete. Ostanite i čućete sve. Laku noć. Hvala vam. Izvolite. Kad pogledaju ljudi, imaće jako lepu sliku nama Srbima. Imaju. Kako on to divno. Neće imati predstavu da smo bradati četnici, da koljemo, već kad ga pogledaju tako divno, nemam reči. I kad ga čuju. A kad ga čuju tek? A kad ga čuju, to ima publika da... Da. Evo čućete kako čuju ljudi sa strane nas. Želim samo da se zahvalim ovom divnom gospodinu koji me je duboko dirnuo svojim rečima. Još će vas svati. Sigurna sam na tu temu. I Srđane, vi dolazite da polažete prijemni na akademiju i šta se dešava tamo? Taj prijemni imao 4 dela, je li tako? Tako ste mi rekli. Tačno, i svi delovi su eliminacioni. Jeste. I ako ne položite prvi, ne možete na drugi i tako dalje. Ja sam naravno uspeo da položim sve to. Nas inače 4 na godini primaju. A vi ste jedini u tom prvom roku prošli? U prvom roku sam ja, eto tada, igrom slučaja jedini prošao. I zaista sam bio presrećan i danas sam zaista presrećan što sam dobio tu mogućnost da na Akademiji umetnosti studiram etnomuzikologiju, jer je jako važno da pored poznavanja pesama vi znate i onaj neki pozadinski sloj, dakle ono šta stoji iza tih pesama. Jer da biste vi mogli da ih pevate na istinski način, vi morate da poznajete čitavu istoriju tih pesama. Kada su se pevale, gde su se pevale, šta je to što je pozadina, što je duhovni sloj tih pesama. To je meni pružio odsek za etnomuzikologiju. Sam na taj način mogao da spoznam i taj duhovni sloj pesama. Opet je neko. Halo, dobroveče. Halo? Dobroveče. Dobroveče. Ja se zovem Borka Tričković. Pozdravljam vas, vašeg gosta, gospodina Srđana Asanovića, koja sam imala prilike da slušam više puta. Veoma sam dirnuta i jako uzbuđena njegovom pesmom, njegovim načinom izlaganja, njegovom skromnošću i naravno njegovom izuzetnom intelektualnošću. Pozdravite gospodina Srđana i puno želim uspeha, a vama kao voditelju svako dobro, prijatno. Hvala vam. Zahvaljujem se divnoj gospođi koja je inače jedna izuzetna dama i zaista jedan veliki poštovalac umetnosti, te ovom prilikom i ja također istinski pozdravljam. Srđane, vaš susret sa profesorkom za koju ste priželjkivali da vam bude profesor na klasi je interesantna priča. Možete da ispričate? Mi smo imali također, pre nego što smo došli na prijemni iz etnomuzikologije, mi smo imali također prijemni ispit i na klavirskom odseku. Znači, morali smo da prođemo i taj klavirski ispit, dakle da pokažemo znanje iz klavira, pošto mi 4 godine na akademiji imamo klavir i učimo da ga sviramo. I ja sam izašla na taj prijemni ispit i vidio sam jednu divnu ženu, jednu damu, koja mi je nekako bila veoma bliska. Nisam je poznavao pre toga, ali sam osjetio neku izuzetnu bliskost i nakon završetka tog ispitnog dela ja sam u sebi pomislio i rekao sam, Bože, jako bih voleo da ova žena bude moj profesor. Mislim da bismo imali jako divnu saradnju i jako bih želeo da ona bude zaista moj pedagog. I prošlo je nekoliko dana od tog prijemnog ispita i ja na vratima akademije pročitam da sam ja u klasi gospođe koja se zove Branka Parlić. I ja sam pomislio, pa možda je to ta žena kod koje sam ja poželao da budem
u klasi, jer mi je zaista osetio sam neku izuzetnu duhovnost u toj ženi, osetio sam neku čudesnu energiju u njoj. I kada sam otišao gore u učionicu, kada je ona otvorila vrata, ja sam bio beskrajno srećan. To je bila Branka Parlić. Inače, Branka Parlić je to zaista znaju istinski ljubitelji muzike i veliki poznavaoci muzike. Znaju da je ona jedna od naših najvećih poznavalaca nove muzike. Žena koja je prva u bivšoj Jugoslaviji izvela dela Erika Satija. Vi ste učestvovali u izvođenju, to ću čuti. Kasnije na Exit festivalu je bilo. Da, a inače ona je objavila za PGP RTS, to je bila prva ploča u bivšoj Jugoslaviji muzike Erika Satija. I danas ona je u svetskim okvirima poznata i čuvena pijanistkinja. I vi ste našli svoj put na akademiji studirajući etnomuzikologiju. I sad toliko ima toga od vas da se čuje, ja ne znam odakle da krenem, bojim se zbog vremena. Ali vi osjećate tu nit koja treba da se od vas do žene koja se zove Svetlana Stević pruži. I vi kako dolazite do Svetlane? Ja sam najpre do Svetlane došao na jednom duhovnom nivou. To je bilo putem njenog pupevanja, jer se tako u Homolju kaže da se pesme pupevaju. Pupevaju se iz tog razloga, to mi je Svetlana pričala, zato što pupevanje, kao kad pupi cvet, kada se on otvara, tako se naša srpska pesma otvara. Kada vi počnete da pevate, to je kao taj cvet koji se tako na veličanstven način otvara. I to je uzvišeno. Zato u Homolju kažu mi pupevamo, da mi se otvaramo. Mi pokazujemo svu lepotu jedne duhovnosti i to je zaista veličanstveno. A kasnije kako sam došao u kontakt sa Svetlanom, to je jako zanimljiva priča. Evo, ukratko ću ispričati. Otišao sam u govornicu glavne pošte, to je bilo pre 7-8 godina, kad su bile one govornice, znate, stare. I ja lepo ukucam 988 i zamolim broj telefona Svetlane Stević, ali u Homolju. Nisam ja tada znao da ona živi u Beogradu. I dobijem ja broj telefona, sav ushićen, zovem, ali imam i tremu. Ipak te brzo javim tako jednom velikom interpretatoru, jednom velikom istraživaču, ženi koja je toliko zadužila čovečanstvo. Ne samo srpski narod, nego čitavo čovečanstvo je zadužila svojim radom i svojom misijom. I javi se njen brat u Homolju i kaže, znate, Svetlana ne živi ovde, ali ja ću da vam dam broj Svetlane u Beogradu. Ja kažem, ja hvala vam, nisam znao da Svetlana živi u Beogradu, ali molim vas, bit ću presrećen da se čujem sa Svetlanom. I zvoni telefon. Javi se lično Svetlana. I ja kažem, dobroveče Svetlana, moje duboko poštovanje. Da li ste vi Svetlana Stević, jedna od naših najvećih istraživača, interpretatora srpske muzike? A ona meni odgovori, znate, pa ja baš i ne smatram da sam ja jedna od najvećih istraživača, interpretatora. A to je njena velika skromnost. Naravno da jeste. A verujte mi, ne samo što je jedna od, nego po mom mišljenju i jedina. Jedina koja je najveći istraživač i najveći interpretator srpske tradicionalne pesme. I tako je to počelo. Ona meni rekla, Srđane, ja sam upravo objavila kompakt disk i evo daću ti broj telefona gde možeš da ga poručiš, gde možeš da dođeš do njega. I kada sam ja čuo to, od tog trenutka, to je postala moja svetlost vodilja. Od tog trenutka. Da. Da li ste na vezi? Halo, dobroveče. Halo? Je li tu gledalac ili nije imao strpljenja? Šta kaže režija? Otišli ste, dobro. I to je bila ta svetlost vodilja u mom životu. Kasnije sam se ja susreo sa Svetlanom lično. Bio sam kod nje u stanu u Beogradu. To je bilo pre oko 2,5 meseca, jer sam pisao rad o Svetlani. Osjećao sam veliku dužnost da napišem rad o njoj, da ono što ona zna o našem predanju, prosto da to publikujem, da to u vidu mog seminarskog rada, u toku studiranja, da o tome napišem. Da napišem nešto i Svetlana mi je poverila mnogo toga. Mnogo toga. Ona je 2 dana bez prestanka pričala o srpskom predanju i to je bio uvod u naš razgovor. 2 dana bez prestanka. Ta žena je nepresušni izvor kad je u pitanju srpsko. Ona zna sve. I ona pesmu doživljava na istinski način, na veoma uzvišen način. Srđane,
kada smo pričali, evo, pre neki dan, jel? Ja sam rekla, ja ne volim da pričam sa gostima pre emisije, jer to bude ispričana priča. Videla sam to ushićenju vama. Vi ste rekli, ali ja uvek tako ushićeno pričam, možemo i sad. To sam ja. I vi ste onda rekli na meni, i ja to nisam znala, naravno, ne znam ko zna, svaka čast malom broju, ali ajde da saznaju. Zašto se te pesme Pojanje, u stvari, izvodi bez instrumenta? Šta je to što kulturno-umetnička društva izvode, a naziva se izvorna pesma? I reći ćete nam još kako ste pevali na Kalemegdanu ili kako pevate gde. Zašto se izvode te pesme bez instrumenta? Za mene je srpska tradicionalna pesma kosmos. A znate, kosmos traži jednu potpunu tišinu. Kosmos, vasiona, okean, to su prostori koji traže potpunu tišinu. Kao kad ste na dnu okeana, kad imate tu privilegiju da čujete tu tišinu, kada ste u najvišoj meditaciji. To je srpska tradicionalna pesma. To ja doživljavam. To je za mene srpska tradicionalna pesma. U našem predanju postojale su pesme koje se izvode bez pratnje ikakvog instrumenta, kao i one koje prati instrument. Ali je više pesama, 80% pesama koje ne prati nikakav instrument. I to nije slučajno. Jer čovek je gospodnji instrument. Mi smo najsavršeniji instrument našeg tvorca. I naš tvorac, koji je potpuna tišina, on traži da mu se obratimo u isto takvoj tišini. Dakle, on traži da mu njegovu pesmu, a to je srpska tradicionalna pesma, ovaplotimo u potpunoj tišini, onako kako on očekuje od nas. Zato, iz tog razloga ne treba pesmu degradirati, ne treba je uništavati dodacima koje kakvim neprilagođenim. To nije u redu. To treba svi koji interpretiraju srpske pesme da znaju i da budu svesni kosmosa. A da bi spoznali kosmos, moraju dugi put da pređu. Moraju da odu malo na selo pa da osluškuju taj narod. Šta on priča, šta on govori. Onda će postati pravi istraživači. Šta narod govori? Čućemo. Halo, dobroveče. Halo? Nema nikog, činilo mi se. Vi ste skupljali građu odlazeći u sela Srbije, Vojvodine, i kako ste mi rekli, vi ste tu prvo bili dočekivani kao rod najrođeniji, to je naš narod sa sela. Tačno. Ali vaši profesori su rekli, ajde prvo da mi uradimo, pa ćemo onda da se gostimo. Tačno. Jeste. Oni su nas dočekali kao da smo mi njima rod najrođeniji. To je, znate, kao kad se svadba pravi. Tako smo mi bili dočekani. Jer oni cene što smo mi došli da snimimo to njihovo uzvišeno predanje. Jer su oni svesni toga da je jako važno da to bude zabeleženo na nosačima zvuka, da to ostane. Jeste, da kad već imamo te mogućnosti, kada nam je već Gospod dao mogućnost da nešto snimamo, kad je već ta tehnika toliko napredovala, hajde onda da sačuvamo to predanje, znate. A kulturno-umetnička društva, oni jednostavno, većina njih, 98%, neće da shvati da ne mogu da budu oni, ta društva kulturno-umetnička, ne mogu ti ljudi koji tamo rade da budu pametniji, da imaju veće nadahnuće od čoveka iz naroda, koji je rastao sa tom pesmom, koji je pio vodu sa potoka sa tom pesmom, koji je svoje dete uspavljivo sa tom pesmom, koji je kopao sa tom pesmom, žnjeo sa tom pesmom. On je prosto, ta pesma je sastavni deo njega. Toliko je pesma uzvišena da čovek nije mogao bez pesme da živi. A to nije čudo, zato što je čovek osetio da je on ta prizma, taj instrument Božiji i da bi mogao da ima plodnu godinu, da bi ti usevi bili plodni, rodni. Onda mora Gospod da pošalje i takve klimatske uslove da bi to moglo da se ostvari. Onda je čovek kroz pesmu
svom tvorcu stalno pevao. I taj tvorac mu je davao veliku snagu. To je razmena energija. To je srpska pesma. Pa to je toliko uzvišeno. To je razmena energije između čoveka i kosmosa. Kada ste rekli onog dana, pre par dana kada smo sedeli i pričali, vi pili čaj, jer čuvate vaše grlo, a bilo je blizu 40 stepeni, rekli ste da, ne mogu tačno da se setim, ali kontekst je išao u sledećem kontekstu, da kada vas je neko pitao da čujete neku izvornu srpsku pesmu, a uz to ste vi čuli orkestar, da je vama bilo loše i da ste rekli da je frula kosmos. Tačno. Zašto je frula kosmos, ali pre toga neko? Halo, dobroveče. Halo? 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 Izvolite u program. Da li se čujemo? Naravno, dobroveče. Dobroveče. Drago mi je što ste Srđana Asanovića pozvali u goste. Imala sam nekoliko puta čast da ga slušam. Predstavit ću se Nada Galić. Često to sa svojim učenicima čini. I ima mnogo toga da kaže, mnogo da pokaže. I ono što je jako važno, dobro, nama odraslima se dopada ova muzika, ali i mladi su veoma oduševljeni kad ga čuju. Pozdravljam i vas posebno što imate dara da saslušate, za razliku od mnogih novinara, saslušate svoje goste. Laku noć. Prijetno. Ja moram da se nadovežem. Vi hoćete da se zahvalite gospođi. Zahvaljujem se divnoj gospođi. Ja zaista gospođu poznajem. Ona prati sva kulturna dešavanja u Novom Sadu, to je za svaku pohvalu i vodi svoje učenike, mlade učenike, da im pokaže kakvo je to srpsko predanje. I to je zaista, ja se istinski zahvaljujem gospođi koja to čini. I to je jako dragoceno, da se ne čudimo posle gde nam ode mladost i zašto Marakanu pune koje kakvi muzičari gde nema nima od muzike. Ja moram, neću zaboraviti zašto je frula kosmos da mi odgovorite, ali kada sam se spremala za razgovor sa vama, a to sam vam rekla, na forumima na kojima može da čuje kako vi pojete, današnja mladež koja komunicira već poznatim gradskim žargonom skučenog fonda reči, pohvale upućivala na njima svojstven način, ali koje su govorile o svom oduševljenju koje imaju slušajući vas, a to je da posle vašeg pojanja recimo pisalo bravo care, najbolji si, i sad i ne mogu da se setim kompletne terminologije, ali znači nije istina da mladi neće. A mladi dobijaju ono što im se servira. Ajmo da serviramo, malo da pružimo našu staru tradicionalnu srpsku muziku. Zašto je frula kosmos? Da, frula je zaista jedan uzvišeni srpski instrument. I kada čujem taj narodni orkestar koji prati te narodne igre koje nam prezentuju kulturno-umetnička društva, verujte mi da mi meni dođe da ja zaplačem. Zato što ja znam koliko je ta frula beskrajna u svojoj muzici. Vi kad čujete tu frulu, ona prekrije čitavo prostranstvo, čitave planine, čitave proplanke. Ona se svuda čuje, zato što je ona kosmički instrument. A narodni orkestar, on je skučen. On ima samo mali fond ovaploćenja muzike. Čuje se na malom prostoru, a frula mogu da je čuju i susedna sela. A to nije čudo. To je jedan mali instrument, ali to je kosmos u isto vreme. A zar nije kosmos u malim stvarima? Jeste, slažem se. Sad, vi ste istrajni u tome da negujete tradicionalnu, staru srpsku muziku. Vi ste ne uvek rado viđeni braneći taj stav. Vi ste često bez podrške. Vi ste nekad izloženi i zluradim komentarima. Vas ništa ne može da odvrati od puta, jer ste rekli ja osjećam da imam misiju. Te radite stvari koje nekim ljudima mogu izgledati čudno, ali donesu željeni rezultat. Priča o Kalemegdanu i vašem pojanju, molim vas. Kada god odem u Beograd, divan grad, zaista, ja odem na Kalemegdan, jer me to nekako podsjeća na tu srpsku prošlost. Volim da prošetam Kalemegdanom, to me tako ushićuje. I onda ja sedem na klupu, a ispred mene je vidikovac. Nepregledan, to je prelepo. I ja onda započnem pesmu. Uopšte nemam nikakav problem
da zapojem na Kalemegdanu dok ljudi prolaze. To mene ushićuje, ja sam jako ponosa na svoje predanje. I ja znam da će to da dirne sve ljude koji prođu tuda i da će im možda će im dati neku dodatnu snagu da istraju na nekom svom putu, u nekoj svoje misiji. Svi imamo neke misije. Svi smo mi prosto svi imamo neki doprinos čovečanstvu. I ja sam zapevao tu pesmu, međutim, oko 100-ak stranaca su prolazili tuda i naravno ja se nisam zaustavio, ja sam još glasnije počeo da pevam. I oni su počeli da vade kamere, fotoaparate, oni su bili ushićeni. I oni su mene posle pitali, izvinite, ali šta je ovo? Kakve su ovo čudesa? Kakav je to zvuk? Ja kažem, ta čudesa, ta velelepnost, ta uzvišenost, to vam je srpska tradicionalna pesma. A oni su rekli, pa ovo je divno. I onda je gospođa koja ih je vodila i pokazivala Kalemegdan, ona njima pokazivala razne spomenike, razna kulturna dobra tamo koja su bila. I ja sam rekao, molim vas, sve je to divno reči, pokažite vi njima sve spomenike, ali oni moraju da čuju pesmu. Oni su to sa takvim oduševljenjem prihvatili. Odmah su izvadili kamere da to snime i ja sam tada popeo na jedno brdo i sa tog brda na Kalemegdanu lepo zapojao pesmu. Tako da su me svi čuli, i ti gosti i oni koji su prolazili, svi su zastali i sve ih je to nekako nadahnulo i ja sam bio srećan i oni su bili srećni i osetio sam da sam nešto lepo toga dana učinio za svoj narod. Da sam mu pružio nešto lepo, neku podršku, da znaju da nije ovaj srpski narod zaboravljen, da ovaj srpski narod ima svoje uzvišeno predanje i veliku, veliku istoriju i da to uvek, ta pesma treba da nas podsjeća na to. Uvek. Halo, da li ste tu? Halo? Halo? Izvolite, dobroveče. Moje poštovanje. Zovem se Ivan Milivojević. Član sam jednog novosadskog kuda i htio bih da postavim pitanje Srđanu. Čuo sam da je skoro držao neko predavanje o paralelnim svetovima i kako su se nekada, ako sam dobro upamtio, ljudi su se na drvo penjali da bi mogli da pevaju tim nekim tumama i nekim stvorenjima iz tog nekog paralelnog sveta. Pa ako može nešto da nam kaže više o tome. Ako bude imao vremena, naravno, hvala vam. Da, evo mogu odmah da odgovorim gospodinu. To je bila prezentacija moga seminarskog rada na Akademiji umetnosti, gde sam govorio o Svetlani Stević Vukosavljević, ženi iz paralelnog sveta. Zašto? To su me pitali zašto iz paralelnog sveta. A Svetlana mi ispričala jednu čudesnu priču. Ona kad je bila mala, a i posle kad je odrasla, kada su bile velike kosidbe, znate, to je 40 stepeni Celzijusa, to upekne. I onda kosači kažu, Svetlana, pošto si ti istinski pevač, pošto si ti žena koja ima izuzetan glas, koja ima čitavo predanje u sebi, ti se, molim te, popni na drvo i mi ćemo tebe sa drveta da slušamo. A onda meni Svetlana rekla, za mene je to pevanje na drvetu bilo čudesno iz više razloga. Jer po predanju u Homolju postoje 3 sveta. Postoji svet živih, to je taj srednji svet, svet mrtvih, to je podzemni svet, i svet predaka koji je taj gornji svet. To je taj paralelni svet. Mi od tog sveta dobijemo predanje. Taj svet nama šalje predanje. Jer kao što rekoh, mi smo prizme. Mi smo instrumenti. Preci su oni koji odlučuju kome će poslati predanje, a kome neće. Ko se zalaže istinski da prenosi predanje, a ko ne. Tako je Svetlana pevala na drvetu i na taj način je ona dala veliko zadovoljstvo svim svetovima. I paralelnom, i srednjem, i podzemnom svetu. Eto, to je odgovor na pitanje. Zadovoljni ste odgovorom. Još malo vremena imamo. Ja hoću da otpevati još jednu pesmu za kraj. Također sam na forumima videla da utisci sadržani u jednoj rečenici, u jednoj reči, ne u rečenici. Imamo nekog na vezi. Halo, dobroveče. Halo? Halo? Laku noć. Sadržani u jednoj reči izražavaju divljenje prema vama, a stizali su iz Perua, Finske, gde ste bili, Irana, Portugala, ne mogu da se setim, ali iz čitavog sveta ljudi prepoznaju prave vrednosti. Vama hvala
vršite tu fantastičnu ulogu i predstavljate nas u jednom pravom svetlu kojeg možda ni mi nismo svesni. Nažalost smo zaboravili. Pitala sam vas da li Radio Novi Sad ima etnomuzikologa. Vi ste rekli ne. Da, nema. Ko se oslanja na znanje etnomuzikologa? Uglavnom Srpska akademija nauka i umetnosti i akademija vaša. Je li tako? I vi nećete odustati od puta na kojem ste? Ja nikada neću odustati, jer ta svetlost koju ja vidim na svom putu je toliko uzvišena, toliko velelepna, toliko topla, da ja samo prema njoj težim. Mene ništa i niko ne može da zaustavi, verujte mi. Jer ta svetlost, ta božanska svetlost je nešto najlepše u životu što sam video i doživeo. I ja stalno težim ka njoj. I često se pozivate na Boga, veliki ste vernik. Pa ja istinski verujem u postojanje Tvorca, jer kada pogledam sve oko sebe, svu tu prirodu koja raste ka nebu, znate, ona sva teži ka Tvorcu. Pa zar čovek treba da odustane od toga? A kada pogleda sebe, svoj organizam, pa zar to nije nešto uzvišeno? Pa čovek ne može, čovek od robota nije dalje mogao da stigne. A šta Tvorac napravi čoveka? I ovako, Srđane, morat ćemo da napravimo još jednu emisiju, jer vreme nam ističe. Ja hoću da kažem, pred kraja vi ćete za kraj otpevati onu prelepu pesmu, čućete, neću da kažem koju, moju omiljenu. Reći ovako, ako odete na YouTube i ukucate U zimski dan, čućete prelep glas devojčice od 12 godina, koja se zove Jelena Selenić iz Batajnice, i pesmu koja će vas pomeriti, možda ćete i plakati. Na tekst Desanke Maksimović, muziku je napisao Srđan. Šta hoću da vam preporučim za kraj? Ovo što radi Srđan, ova misija, to je nešto što možda daje lek za sve ono što kažemo, gde nam odoše mlade generacije, šta slušaju, kako formiraju vrednosti i stavove. Evo, mi smo ga doveli da vidimo, Srđan ne odustaje, idemo da ga čujemo i dalje. U skladu s tim preporuka nečeg možda će vas iznenaditi. Ja ne znam kako će današnja deca reagovati, ali ono na što se žalimo to je da mediji ne pružaju deci edukativnog programa. Reprizira se legendarna serija koja se zove Neven na drugom programu RTS-a. Fantastična. U jednoj sceni, ja ne znam gde to deca mogu da vide, u daštanju odgonetanju prolete 2 leptira. To je svet i to je lepota. Pustite vašoj deci Neven, gledajte i vi, jako će vam prijati. Reprize znate, moj e-mail znate, laku noć. Srđane, izvoli, hvala puno što si bio gost. Hvala ti na toj istrajnosti i upornosti. Sve najbolje tebi, tvojim profesorima, tvojim prijateljima i hvala ti što radiš sve ovo za nas, da ne zaboravim. Ja želim i vama zaista istinski da se zahvalim. Vi ste uzvišeno biće, vaša misija je izuzetna i vi dajete veliki doprinos čovečanstvu. I meni je bila velika čast i osobito zadovoljstvo biti vaš gost. Hvala vama. Hvala vama. Izvoli. Evo čućemo pesmu Karanfil se na put sprema, staru pesmu, srpsku pesmu sa Kosova i Metohije, mesta na kojem su svi Srbi duhovno rođeni. Pa da čujemo. Izvoli, Srđane. Karanfil se na put sprema i peva. Aman, aman, na put sprema i peva. A draga mu konja sedla i plače. Aman, aman, konja sedla i plače. Karanfile, cveće moje
bašte. Aman, aman, cveće moje iz bašte. Ti odlaziš, mene mladu ostavljaš. Aman, aman, mene mladu ostavljaš. Ostavljam te tvojoj majci mojoj. Aman, aman, tvojoj majci mojoj. Šta će meni tvoja majka i moja? Aman, aman, tvoja majka i moja. Kad ja nemam svoje drago kraj mene, aman, aman, svoje drago kraj mene. Je ne veux pas travailler.